sve u delu. Odgovarao bi Andrić novinarima kad bi ga pitali o tome šta je hteo da kaže pojedinim romanom ili pričom. Sve u delu razgovor s Gojom o onome šta je Andrić želeo da kaže o umetniku i njegovoj sudbini. Vidite, umetnik to je sumnjivo lice, maskiran čovek u sumraku, putnik sa lažnim pasošem lice pod maskom je divno njegov rang je mnogo viši nego što u pasošu piše ali šta to mari ljudi ne vole tu neizvestnost ni tu zakukuljenost i zato ga zovu sumnjivim i dvoličnim a sumnja kad se jednom rodi ne poznaje granice sve i kad bi umetnik mogao nekako da objavi svetu svoju pravu ličnost i svoje pozvanje ko bi mu verovao da je to njegova posljednja reč? I kad bi pokazao svoj pravi pasoš, ko bi verovao da nema u džepu sakriven neki treći? I kad bi skinuo masku u želji da se iskreno nasmeje ili pravo pogleda, bilo bi još i tada ljudi koji bi ga molili da bude potpuno iskren i poverljiv i da zbaci i tu poslednju masku koja toliko liči na ljudsko lice. Umetnikova sudbina je da u životu pada iz jedne neiskrenosti u drugu i da vezuje protivrečnost za protivrečnost. I oni mirni i srećni kod kojih se to najmanje vidi i osjeća i oni se u sebi stalno kolebaju i sastavljaju bez prestanka dva kraja koje se nikad ne daju sastaviti. Kad sam živao u Rimu, jedan moj drug slikar, naklonjen mistici, rekao mi je jednom prilikom, između umetnika i društva postoji u malom isti jaz koji postoji između božanstva i sveta. Prvi antagonizam je samo simbol drugog.